Narodni poslanik Zoran Ostojić. Hvala predsedniče, koleginice i kolege. Sama činjenica da je objedinjena rasprava o Razvojnom fondu Vojvodine, o davanju garancije za 225 miliona evra i o izmenama zakona o energetici, kaže da nešto tu nije u redu. Ja verujem da je na dnevnom redu bila tačka, recimo, pelcovanje pasa da bi ugurali isto ovde. Kakve veze ima ovo jedno s drugim? I očigledno je da je nešto ovde što treba da se sakrije ili da se 87. dana redovnog zasedanja pred Novu godinu proturi onako, a da niko ne primeti. I evo od prve dve diskusije o Razvojnom fondu Vojvodine. Niko o 225 miliona garancija koje će gotovo sigurno u velikoj meri postati javni dug, znači vraćaće ga svi građani Srbije, nije o izmenama zakona o energetici. Pa da počnemo bar od te energetike, jer mi nekako najviše se javlja da se tu nešto krije. Elem, nesporno je da je prethodni zakon imao nejasnoće i da je to trebalo popraviti, ali ima nekoliko stvari koje sreću kvari kad je u pitanju dobra namera. Prvo je da ove izmene zakona o energetici nisu dobile saglasnost jedne evropske institucije, uključujući i Evropsku agenciju za energetiku. I očigledno da u trenutku kada vlada menja poslovnik i kaže da sada svi zakoni moraju da idu na javnu raspravu, ovde imamo jedan važan zakon koji prolazi bez javne rasprave. I to u ovim okolnostima koje sam već opisao. Šta je sporno? Sporno je svakako to što nije bilo javne rasprave i što se nije sačekalo mišljenje onoga ko treba da da mišljenje, jer smo mi deo tog sistema, jer ova vlada želi hitro i brže nego prethodna, takve su reči danas, dovede do datuma početka pregovora. To je prva načelna zamerka zakonu, druga je retroaktivnost nekih članova. Znate, ako je neko dobio energetsku dozvolu ili energetsku saglasnost po starom zakonu, koja važi 3 godine, kako možete da sad kažete važi godinu dana? U principu, ne samo da nije ustavno, nego nije na kraju krajeva ni podsticaj ulaganju u energetiku. Zašto sam počeo od energetike? Pa zato što tu, em što je kao prioritet vlade energetika, em što tu nekakve pare i nekakve strane investicije mogu da dođu. Možda to, ovaj zakon se ne tiče hiljada i desetina hiljada ljudi, možda par stotina investitora, ali se radi o desetinama, možda i stotinama potencijalnih miliona investicija. Zato nejasan i, ajde da kažem, neke konfuzije iz prethodnog zakona su trebale da budu otklonjene nekakvim jasnim stavovama. Kad ono, imamo i retroaktivnost, da ko je dobio na 3 godine, sada će uvažiti dozvola godinu dana i ima i dalje nejasnih stvari mnogo. Evo recimo, 34a član, imalac energetske dozvole, odnosno imalac saglasnosti, ako gubi se dozvola, ako taj preduzme pravnu ili faktičku radnju s namerom da izdatu energetsku dozvolu ili saglasnost prenese trećem pravnom ili fizičkom licu. Nije sporna namera, ali šta znači faktička radnja? Šta znači faktička radnja ako vi osnujete firmu, ta ima energetsku dozvolu, odete u banku, tražite kredit, banka udeo u firmi traži kao zalog i faktički vi prenesete banci energetsku dozvolu. Pa nije jasno, kao što mnogo toga nije jasno. I ja verujem da je s namerom ostalo nejasno da bi se dala velika diskreciona ovlašćenja ministru da uređuje dalje ove nejasne stvari. Umesto da zakon postane jasniji, on postaje nejasniji, nema podršku Evrope i uvodi retroaktivnost. To su osnovne zamerke. Znate šta? Neki ljudi bliski SNS-u iz udruženja poslodavaca su rekli da je zakon o javnim nabavkama u zadnjem trenutku menjan pod pritiskom nekih interesnih grupa. To su bliski vama. Nekako mi se čini da se i ovde radi o nekakvom pritisku interesnih grupa,
vidjet ćemo koje su to, da li je to recimo NIS rešio da uđe i u proizvodnju struje od vetra i sunca, ili sam radio nečem trećem, to ćemo videti, ali ne uliva poverenje ovako predložene, a posebno na ovaj način smuljan zakon. Na kraju krajeva pričamo o javnim nabavkama, ministarka čini mi se svoje prvo predizborno obećanje da će uvesti jeftinu struju preko dana, nije ispunila. Pre neki dan vidimo da ćemo kupovati struju od Elektroprivrede Republike Srpske. Direktnom pogodbom je to rečeno, ne kažem da nije bilo energetske mafije, ali evo kad već pričamo o zakonu o javnim nabavkama, pa što nije raspisan tender za tu struju. Vidjet ćemo kakvi su uslovi tog ugovora, da li ćemo morati da povlačimo struju iz Republike Srpske iako nam ne bude bila potrebna, recimo ako omanu meteorolozi pa ova zima ne bude tako hladna kako se priča, i da li ćemo onda morati našu struju da izvozimo da bi otplaćivali ovu struju iz Bosne i Hercegovine, odnosno iz Republike Srpske. To su samo neke dileme, jer je nezgodno u 20 minuta govoriti o tri važne teme koje ste sastavili da se u suštini o nekoj ili o svakoj ne bi ozbiljno razgovaralo. Kad je u pitanju razvojni fond Vojvodine, jasno je da je u pitanju spašavanje štete, to nije sporno, to je još jedan dokaz, uslovno rečeno, ponižavanja i podcenjivanja Vojvodine. Ako podcenjuje i ponižava Vojvodinu, taj ponižava i podcenjuje Srbiju zbog toga što je Vojvodina, da vas podsjetim, deo Srbije. I upravo je gospodin Varga da je od ministara u vladi trajala kampanja protiv banke, Razvojne banke Vojvodine, ali vi znate da su iza toga politički interesi i meni je žao što ste vi, gospodo iz Vojvodine, u tom ponižavanju i podcenjivanju Vojvodine prihvatili da učestvujete. Na kraju ste promenili mišljenje, dogovorili ste se i sad je ovo posledica tog dogovora. Ako je neustavan bio Fond za razvoj Vojvodine zato što je Ustavni sud rekao da mi moramo da osnujemo takvu instituciju, i ako je ovo sada ispravljanje, ajde da kažem, onih grešaka i statuta ili napada na Vojvodinu koje traje kad je formirana ova vlada, ja se onda nadam da ćete vi uskoro predložiti zakon po kome je Novi Sad glavni grad Vojvodine, pa kad mi kažemo da jeste, onda će on biti, jel tako, pošto je to neustavna odredba i statuta. Pa ćete predložiti zakon da u Vojvodini trudnice mogu da dobijaju prenadležnosti, kad mi to izglasamo, onda će to biti u skladu sa Ustavom. U svakom slučaju jedna tužna situacija, sa naše tačke gledišta zaista tužna, i nesporno je da za ovo što se dešava u Vojvodini, da je došla na nivo nerazvijenog područja, svakako snosi vladu onaj koji je ljuljao Razvojnu banku Vojvodine, ali i vi koji ste na kraju pod tim ucenama podlegli, iako ste imali nameru, i ovde smo, kad smo raspravljali o Agrobanci, slušali vaš čvrst stav da ćete ići na dokapitalizaciju te banke, onda ste odustali. Ja znam da sila Boga ne moli, ali tu odgovornost za ovo što se dešava u Vojvodini neko mora da se podeli između pokrajinske vlade i republičke vlade, ako vam je to draže, odgovornije republička vlada. Mislim da to ništa dobro neće doneti Vojvodini, a na kraju krajeva bilo bi lepo da nam, gospodine Pastor, kažete, na primjer, nešto o zalogama, odnosno kolateralima koje ima banka koja će otići u stečaj, govorimo o zemlji, o 8000 hektara zemlje koje su kombinati založili za kredite, i to će sada preći na neku drugu banku, a koliko ja znam, to je jedino zemljište koje u ovom trenutku u Vojvodini može da se kupi, jer kogod želi da kupi, teško može da kupi zemlju, a tih 8000 hektara će preći u banku koja će preuzeti depozite propale Razvojne banke Vojvodine. Da li je to cilj cele ove igre, da li je tu neko nekom nešto obećao, to vi bolje znate, ali čini mi se da niste dovoljno učinili da zaštitite interese
onih koji predstavljate u pokrajinskom parlamentu i u vladi. I sad se vraćamo na ipak najvažniju stvar, davanje garancija za novih 200 miliona evra zaduživanja Srbijagasa, 10 miliona evra za zaduživanje JAT-a i 15 miliona evra za zaduživanje Galenike. Ajde da pođemo od JAT-a. Sjećate se da smo pre dve godine otprilike ovde dali garancije za 1 milion i 500 hiljada evra za tekuću likvidnost. Pazite, dve godine kasnije njima treba 10 miliona evra za tekuću likvidnost. Znači, ovo su sve, da ne upotrebim neku ružniju reč, ali potrošili. U tih 50 i nešto miliona bilo je i 2,5 miliona za iznajmljivanje i obnovu flote. I to je potrošeno za tekuću likvidnost, nikakvo iznajmljivanje novih aviona nije bilo. I da vas podsjetim, ko ne zna, da neki već iznajmljeni avioni koji su u vlasništvu JAT-a, odnosno koji iznajmljaju JAT, su, kako to ovi JAT-ovci kažu, kanibalizovani. Znači, mi jedan iznajmljeni avion smo rasturili u delove da bi održavali druge. Kako ćemo taj iznajmljeni avion koji je rasturen u delove vratiti, to verovatno će biti nekakva druga, nečija druga briga. Zašto pominjem JAT prvo? Zbog toga što ministar Mrkonjić lepo kaže da će se ovaj JAT ugasiti, država će preuzeti dugove i naproleće, kao Feniks, pojaviće se neki novi JAT sa novom flotom i tako dalje i tako dalje. Pa zar nije to direktno priznanje da će davanje garancije za ovih 10 miliona postati javni dug i da će ga vraćati svi građani Srbije? Kad ministar lepo kaže, dugovi ovog JAT-a idu državi, a novi JAT se formira bez dugova. Znači, vi ćete u subotu glasati da zadužite građane Srbije za ovih 10 miliona direktno, znajući da ovaj JAT to nikada neće vratiti. Slično je i sa Galenikom. Slično je sa Galenikom, kojom smo već dali garancije od 70 miliona evra i sada traže još 15 miliona evra. Sa Galenikom, koja je nekad bila uzorna fabrika, a sad ni senka toga nije. I sad kažemo, naći ćemo strateškog partnera. Pa ko će da bude strateški partner firmi koja je toliko urušena i koja je toliko zadužena? Ili i tu se sprema uzimanje dugova i prebacivanje na građana Srbije, a nekome tu Galeniku bez dugova? U redu ako je to koncepcija, ali to onda treba jasno reći. Znate, kad pričamo o zaduživanju, svi smo pričali, i vi kad ste bili opozicija, i mi koji smo tad bili opozicija, da je Mirko Cvetković za 4 godine zadužio buduće generacije sa 6 milijardi evra. Izvinite, gospodo, vi ste na vlasti samo 5 meseci. Sa ovih 25 miliona evra vi ćete se približiti cifri od 3 milijarde evra. Od 3 milijarde evra za 5 meseci. A ova prethodna vlada 6 za 4 godine. Vi ste takav zalet uvatili u zaduživanju. Da, ja mislim da ćete vi Mirka Cvetkovića, neće vam trebati 4 godine, ma ni 3. Vi ćete ga stići za godinu dana ako nastavite ovako. Ko će to da vraća? Oni koji sada imaju 5 godina, oni koji se još nisu rodili. 200 miliona dodatnih za Srbijagas. Od toga 170 miliona za tekuću likvidnost. Znači, šta znači tekuća likvidnost? Pa to je za pomaganje sportskim klubovima, pa to je za razne koncerte, jer sve to radi Srbijagas. Sve to radi Srbijagas. I još plus ovih dana šalje obaveštenja da gas usred zime poskupljuje. Gospođa ministarka će, nadam se, imati možda i nešto da kaže, iako je zvanično ovde brani samo zakon o energetici. Šta je tek gospođa ministarka rekla o direktoru Srbijagasa, koga je vlada pre neki dan ponovo imenovala? Normalno, pre zakona o javnim preduzećima. Jer po zakonu o javnim preduzećima teško da bi mogao da bude
Mislim da je rekla da je, od kad je on došao, ako se dobro sećam, na čelo Srbijagasa, Srbijagas izgubio 40% vrednosti svog kapitala. A šta to znači, gospodo? Šta to znači za firmu koja je u protekle 4 godine se zadužila sa 1 milijardu evra? Sa 1 milijardu, a mi, poslanici, to jest vi, ste dali garancije u protekle 4 ili 3 godine ukupno 530 miliona evra. I sad ovih 200, to će biti se, to je garancija. A oni se zadužuju i bez garancija. A pada kapital preduzeća. Šta to znači? Pa to znači da preduzeće neće moći da vraća, pa to znači da će i to postati javni dug. Znači dodatno zaduživanje građana Srbije. I to je reforma javnog sektora i to je ono što nam prodaju neki iz vlade u ovih 5 meseci. A u suštini, za 5 meseci ste povećali zaduživanje Srbije skoro do 3 milijarde ste stigli. E pa zaista, ako neko normalan za ovo može da glasa, neka glasa. Ali mislim svakako da sem u našoj poslaničkoj grupi još ima onih koji tako nešto neće uraditi. Jer naprosto jednom mora da se stane. Pa zašto u ovoj zemlji postoji zakon o stečaju? Agrobanka treba da ide u stečaj, jok. Našli smo rešenje. E, znate zašto su našli rešenje, gospodine Varga? Pa da se nikad ne utvrdi šta se dešavalo u toj Agrobanci. 2 stečaja, nova Agrobanka i sve to u Komercijalnu banku i Bog sveti više neće da raspetlja šta je sve bilo u proteklih nekoliko godina. Tako je verovatno i sa Razvojnom bankom Vojvodine. E sad, sa Srbijagasom, kako da kažem, malo je previše. Ako hoćete da budemo pošteni, mnogo je to para za firmu koja usred zime diže. Ja znam da će uvek reći niska je cena gasa, nije tržišna, više povećaju cene i uvozimo i tako dalje, građani ne plaćaju. Ali evo, zašto nema izveštaja državnog revizora o Srbijagasu? Evo, mi raspravljamo o dodatnom zaduživanju, davanju garancije za dodatno zaduživanje te firme, a nemamo izveštaj revizije. Jel mislite da je to normalno? A priča se, na primjer, da postoje 2 firme preko kojih Srbijagas uvozi gas. Ne samo onaj Jugorosgas, nego još neka. Bog sveti zna šta se tu dešava, a mi otprilike u nekom ritmu, ne krivim samo vas, to smo radili i u prethodnom mandatu, u nekom ritmu od 6 meseci 200 miliona, pa 200 miliona i zaista, pa valjda ima kraja. Jel se to zove profesionalizacija javnih preduzeća, menadžmenta? Apsolutno. Ovo je, pa možemo da kažemo, na granici skandala. I vi kažete da je prethodni režim, a pola prethodnog režima je u vašoj vladi, upropastio i zadužio zemlju, a vi nastavljate apsolutno kontinuitet. Ja razumem koalicione sporazume, ja razumem želju da se bude na vlasti po svaku cenu, ali sam siguran da među vama ima ljudi koji znaju da ovo nije u redu. Ne kažem da neće glasati protiv. Znam šta je partijska disciplina. Ali kad odete kući ili kad pričate prijateljima, bar kažite, ono nije trebalo da se radi i nije trebalo da se glasa i s tim treba da se završi, ali šta da radimo, moramo da guramo dalje. Eto toliko. Budite svesni da zadužujete decu koja se još nisu rodila. Gospodine Arsenoviću, ja imam pravo na 2 replike, ali u redu. A prvo, ministarki, to je ipak važnije. Gospođo Milanović, ja sam pohvalio nameru da se poprave nejasnoće. Nisam ja osuđivao propisane uslove za oduzimanje dozvole. Samo sam naveo jedan od uslova kao nejasan, koji daje šta znači faktička pravna radnja ili faktička radnja sa namerom. 2, kad sam rekao da se ostaje diskreciono pravo, nisam mislio na to što vi govorite, ne. Evo vidite, vlada bliže propisuje uslovi postupak sticanja povlašćenog proizvođača, ima mnogo tih vlada bliže ministar i tako dalje. U tom smislu sam mislio
da nisu, da mnogi ljudi čitaju ovo i ne razumeju, a bave se time. O tome se radi. I kad sam govorio o retroaktivnosti, mislio sam na član 10. Postupci koji su započeti do dana stupanja na snagu ovog zakona okončaće se po odredbama ovog zakona. Znači, bilo bi logično da postupci započeti po starom zakonu završi se po starom zakonu. Nekako mi se to čini. Ako kažete da je neko započeo postupak po starom, a završit će ga po novom, meni to, ja nisam pravnik, ali pravnici kažu da je to retroaktivnost. I što se tiče kupovine struje, pustite vi upoređenje cene ove rezervisane sa interventnim uvozom, jel tako? Svakako da je interventni uvoz da je najskuplja. Nemojte te dve stvari da upoređujete koje nisu uporedive. Ja sam samo rekao, u redu, možda je ovo najbolja cena, ali bi bili sigurni da je ovo najbolja cena koju ste vi postigli u dogovoru sa Republikom Srpskom, da je bilo tendera. Možda bi se postigla i niža cena. Jel tako, javila bi se Elektroprivreda Republike Srpske, ali bi se javio možda neki, pa bi bila niža cena. Nemojte da upoređujete. Ovo što ste vi sada dogovorili, to nije nikakav interventni uvoz. Znači, ostavite 80 i nešto evra po megavatu. Vreme. Pa, jel mogu sada samo dve rečenice, gospodinu Babiću, neću koristiti svih. Samo da kažem ovako. Gospodine Babiću, pročitajte u novinama to što sam rekao. Nisam ja čuo. To piše danas u novinama da su neke interesne grupe menjali u zadnjem trenutku. A oni su bili kod vas na listi, prema tome u tom smislu sam rekao da su bliski vama. Što se tiče Čedomira Jovanovića Šilerove, pa dajte, smislite nešto novo, pa to su kolege iz DSS-a, 4 godine su ljuljale po tome. A imate nekako malo, neko koji ima originalnije ideje. Razumete? Ja nemam nikakav problem s tim, ali stvarno. A hoćete, i samo još jedna rečenica. Izgovorili ste 2 puta SNS se bori protiv kriminala i korupcije. Duboko sam verovao da to rade državne institucije, ali kad vi kažete da stranka to radi, onda nadam se da će ostale kolegije i javnost o tome zauzeti stav. Ima prednost. Ali ja uvažavam to, ali ako se javite na tender Elektroprivrede Republike Srpske, oni kažu ko da više dobije našu struju. Ne možemo da se hvalimo kako smo pobedili neke koji, znači mi smo dali najveću cenu pa smo ih pobedili. I dva, nesporna je činjenica da je zakon stigao, juče, počinje da važi maltene sutra i da nije prošao odbor za evropske integracije i da nema mi